Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Dobrodošli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. Kao što znate, ove nedelje se družimo sa poznatima. Jedva čekam da vam saopštim koga ćemo to danas ugostiti. Sigurna sam da ćete biti oduševljeni kao i mi. Tako da predlažem da naš show počne! Vreme je da se prisjetimo ko su naše finalistkinje. Sa nama su naše snajke Marija, Nives, Tanja i Aleksandra. A tu su naravno i naše majke koje su zaslužile svoje mesto u finalu. Sa nama su Ljubinka, Dragana, Slavica i Vera. To su naše finalistkinje koje svi znate vrlo dobro. A sada ćemo saznati sa kim mi to kuvamo danas, Rašo. Jedva čekam. Sa nama je jako interesantna ekipa koja radi zajedno i spremaju svašta nešto zanimljivo. Sa nama su Milica Stanimirović i Maša Kostić. Dame, dobrodošle kod nas. Dobrodošle. Hvala na pozivu. Deo Divan Showa je sa nama. Tako je. Kako ste? Fantastično. Kako ste vi? Gde vam je onaj divni muškarac? Tu je on, gleda nas. Da, Ivan je tu, posmatra nas da vidi da li će sve ispasti kako treba, kao što je u emisiji. Znači, on je, on kontroliše. Jeste. On je šef. On je šef. On je šef, on je glavni. Ja to kažem u mom svetu, freak control. Istina. Istina, ali nećemo se sad žaliti. Dobro. Da li ste se vas dve dogovorile koja će u koju kuhinju da ide? Jesmo. Jesmo, da. S obzirom na to da sam ja mlađa, ja sam snajka. Stvarno? Da. Dobro, onda izvolite. Ja sam stara majka pa ću... Ti si stara majka ko ja, da. Dobro. Idemo tamo. Milica će biti kod mene stara majke, kod stari majki. A kuva će Raša i Maša? E, vidiš kako kombinacija. Ja, da, vidi da. Ti Raša, pa kao Meda i Maša. Da, o, pa to je isto pa to. Pa ti doduši još malo pa ko Meda. Misliš, mogo sam biti još. Dobro. A Maša je Mašica. Maša jeste. Je Mašica. Dobro, njih dve su zauzale pozicije. Vreme je da biramo jelo. I sa nama je Ivan Gajić, što bi Maša i Milica rekle, šef. Pa da. Šefe, kako si? Dobro, dobro. Dobro došao kod nas. Ti si ovdje, ja bih rekla domaće, ti si bio ovdje, družio se sa nama. Jesam, jesam i drago mi je što uvijek povod taj neki humanitarni karakter. Tako je. S tim što ovog puta smo se okupili u ovom lepoj ekipi i velikom broju da promovišemo moju novu emisiju. Prošli put kad sam bio, ja sam onako hteo da utičem na to da te dovedem u Puls Srbije. Sad nemam gde. Međutim, nije mi pošlo za rukom zato što sam glasao za suprotnu ekipu, pa sam odlučio da napravim novu emisiju i da probam opet da te zovem, ali znam kako trebam da glasam sad. Ja dolazim, obećavam ti, evo, javno. Ajde. Ti i ja ćemo tek pričati, a sada je vreme da biramo jelo. Izvoli kod Raše. Ajde, pa da stani evo ovdje kod mene. Imamo 10 polja, iza svakog polja krije se nešto. Ajde da vidimo šta to spremamo večeras. Kaži broj. Broj 3, to mi je Kobajagi, srećan broj. A da, vidimo šta se, u stvari nećete Kobajagi da spremate, nego ćete stvarno da spremate. Pitu sa jabukama. Sjajno. Pa lepo. To može to. To sjajno. Jedno pitanje, moram ja to probam na kraju. Znam zašto pitam. Da. Imam u kuhinji sjajne kuvarice. Stvarno? A, pa dobro, onda lepo. Sad si i nas obradao. Ne mislim sjajne, nego mislim sjajne. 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 E, ne sekiraj se. Znači, Kobajagi, ko broj 3, što je srećan. Tu sam i ja. Tu sam ja, a tu je i seka. Ali na svu sreću, mislim našu sreću, jer mi degustiramo ipak. Raša tu mnogo pomaže, a ja ću pomagati. Ivane, ja jedva čekam da čujem nešto više o tvojom novom formatu. Imam i ja ovdje svoj show, ne znam da li znaš. Kako ne znam? E, onda ćeš ti da gostiš kod mene pa ćemo mi pričati o tvom showu. Nego šta? Dobro. Ti kod mene u mom showu, ja kod tebe u tvom showu. Sjajno, lepo smo se dogovorili, šta nas briga? On promoviše mene, ja njega, ej. A šta ću ja? Milina, ti? Pa ti kuvaš.
Ti si mili kuvar. Maša i Raša. Ti ćeš u Mašin izazov, Rašo. Ti ćeš u Mašin izazov. Eto. U Divan show u Mašin izazov. Eto, Rašo. Eto, izazov. Svako je našao svoju ulogu, da ne kažemo svog partnera, ali vreme je da pređemo na nabavku. Ivane, zauzi mesto na pijaci. Dogovoreno. A vas dve, Mašo i Milice, naoštrite se za nabavku. Spremna. Drage dame, pravila su sledeća. Imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu namirnicu bit ćete kažnjeni. Sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Ivana čeka na pijaci, a vaše vreme za nabavku kreće sad. Srećno! Hvala! Srećno, dame! Ivane, čitaj glasno i jasno. Pričaj. Mašo, Milice, korez za pitu. Čitaj samo, čitaj. Možda frižider, čitaj možda. Čitaj dalje, možda vidim nešto drugo. Čitaj. Koliko jabuke? Joj, Maš. Pa jabuke za pitu, 3-4. Jeste, 5-6. 5-6. Korez za pitu. Ajmo, griz. Ja sam ih jednom držao u kući na pijaci. Šta si rekao, griz? Posle griza ide žuti šećer. Ja gustin griz, šta je to griz? Nije, gustin je jedno griz i drugo. Ovo je ulje. Prvo presiraš našu emisiju ovo. Smeđi šećer. Nema veze. Koji nam treba šećer? Griz. Žuti šećer. Žuti. Pa cimet. Šećer u prahu ima. Začini su kod začina. Puding. Biće ova borba prsa u prsa, vidim ja. Boga mi, biće nezgodno. Cimet. Jeste našle kore? Ne. Ne. Malo frižider otvorite. Pametno. Ima logike. Kore. Još 50 sekundi imate. Vanil, šećer. O, me šetaš, Ivane, bre. Kore su ti bile prve. Vanilin, šećer. E, vas da s ovom Milicom problemi. Dobro, dalje. Tako je u emisiji. I ulje. Ulje. Zejtin. Ulje, zejtin. Ali nemam šećer onaj. Nešto žuto. Mašo, gledaš ulje. Još. Žuto, to. Je li to? 30 sekundi. A, žuti šećer, ja ću uzeti smeti šećer. Dve namirnice. Raš, ovo je humanitarno, može se. Ali dve namirnice si rekla gde stoje. Ajmo, Ivane, pređi još jednom spisak, jer su sve uzele. Kore za pitu, jabuke, griz, žuti šećer, cimet, vanil šećer, ulje. Sve uzeto. Bravo. Bravo. Je li to to? Ajmo, izvolite ovde. Izvoli, šta bi bilo da je bilo više namirnice? Ma to da, je to. Preznaj. Iskontrolisale. Bravo. Evo, Rašo. Super. Ivane, izvoli. Kore za pitu. Tu su. Tu. Bravo. Bravo. Kurkuma. Ne zezaj. Jabuka. Stres. Šta je rekao? Jabuke. Izvedi jedno samo. Tu su jabuke. Bravo. Tu. Griz. Griz. Tu je griz. Tu. Žuti šećer. Smeđi. Smeđi šećer. Može i ta. Jel to to? Zdravije, zbog toga smo htjeli. Cimet. Cimet, samo da... Evo ga, cimet. Tu je. Tu je. Vanil šećer. Tu. Tu je. Ulje. Ili zejtin. Dobro. Zejtin, tu je. Tu je. I to bi bilo to. To je to, bravo. Sve. Prašu, one sve imaju. Svaka vam čast. Trudila sam se. Vidim ja. Imamo čak i 2 cimeta. Tim funkcioniš, svaka ti je čast. Dobro. Ivane, tebi hvala, a vas dve se spremite za kuvanje. Vrlo brzo misliš. Pa kako je Maša krenula da struže ove jabuke? Ivan i ja smo se dogovorili da on gostuje kod mene. Rekao sam samo može s njom. Sve koje tebe vidim sa malim tigrićima, da se družiš do 6 meseci, vidi. Ja to obožava. Ona to voli. Pa onda moramo... Onda ne, može. Reći ću ti ja. Može, molim. Može. Reći ću ti ja. Šta ćeš ti da kažeš? Izazov. Šta ćeš ti da kažeš? Ko je tebe pitao šta? Ništa, ja s tobom pričam. Znaš koji je njen najveći strah? Tebi nije lepše dođeš ovde kod nas, budeš gost svaki dan. Pa još ako biste me malo plaćali, pa može. Vidi Rašu. I baš me zanima kako će se drugima svapasti, da li će im se svideti. Mislim da ima potencijal. Ubrzo ćemo i to da saznamo. Dragi moje dame, imate 60 minuta da nam napravite jednu divnu pitu od jabuka. A vaše vreme za kuvanje kreće sad. A ti sam, Rašo, kaži realno i iskreno, koliko treba minuta da se napravi ova pita? Pa, recimo, jedno 10 minuta se pripremi i u redni nekih 20 minuta do pola sata. Ste čule? Sve ukupno 2 sata. Znači, pola sata, realno. Ko zna da kuva, pola sata. Ko zna da kuva, pola sata, kaže Maša. Tako je, Mašo.
A znate vas dve? Znaš te rekao? Šta? Znači malo manje od dva sata. Da, malo manje. Ne treba mnogo. Dobro. Maša je krenula baš onako kako treba. Oprala jabuke. A znaš šta mi je rekla, Seko? Šta? Maša prati Rašinu kuhinju i Majke i Snajke. Rekla je, ja jabuke neću ljuštiti, zato što u kori... Što bi ljuštila, ako ćemo ih oprati? U kori ima minerala, vitamina, ja slušam šta ti pričaš, bravo. E, a vi šta mi imamo, e? A rekla mi je da se nije spremala. Ne, samo je bitno da se dobro opere i onda može da se jede sa korom. Tako je, Mašo, bravo. Mašo, jel ti rendaš jabuke ili seckaš? Rendam. Bravo, i mi rendamo. Na krupno ili na sitno? Ništa bez rendanja. Na krupno ili na sitno? Da može da se prožvače. Krupno, bre, tako je. I mi rendamo. Dame, ste spremale nekad pitu s jabukama? Nikad. Gledala sam mamu kako sprema, ali nisam nikad spremala ja. E, sad ćeš ti to sama, bez mame. Tako je. Mama, Maša, ovo je malo snage. Maša, ovo je za tebe. Maša, za nema tebe. Mama... snage. Ali sad ćemo mi sve to. Da, ovako. Tako, tako. Možeš i da ga nagraš kako jaš. Znači, vas dve ste deo divan šova. Tako je. Ja sam gledala i dopalo mi se, lepo to sve izgleda. Malo ste tabloidni, malo ljudi to vole. Pa vole, vole, da. Zato se mi trudimo. Da. E, Milice, reci ti nama... Kako to funkcionira? Hoćeš da ja rendam, a ti da pričaš? Pa, mi smo ti, mi imamo pravo. Možemo kako god želiš. Nego je meni žao da nemaš kecelju i onda mi je žao da se ti sada... Ne brini se, ajde pričaj. Ajde. Šta sam te pitala? Za divan show. Kako je? Da. Dobro je. Dobro je. Dobro je. Ivan je super. A kakav je šef? Sad će i šef da dođe. Evo, vidiš da sam već počela odmah o njemu da pričam. Da. On je super, on je odličan šef. Dobro, taj koncept je smislio ko? To je smislio Ivan, sve. Znači, on je autor i urednik te emisije. Dobro. I on je pozvao mene i Mašu, koleginicu sa Kurira. Ja sam inače sa Espresso portala. Dobro, to znam. Da mu pomognemo, jel te, u toj emisiji. Ja sam u emisiji, dakle imam svoj segment. Dobro. Koji se zove Kolumna Milica Opasnica, inače pišem kolumnu, pa onda ja govorim malo o tome. Da, čula sam, pišeš i kolumnu i o tome ćemo malo da pričamo. E, onda ja pričam malo o tome sa gostima. Prolazimo razne neke teme, neke su šok teme, neke su svakodnevne, svašta nešto. E, sad da te pitam nešto. Recimo, vi pripremate sad emisiju i u emisiju mora da dođe neko ko se tebi baš i ne dopada. Znaš kako kažu, ne mirišem ga. Ne mirišem, dobro. I kako ti sad to iskuliraš? Pa trudim se da ne mirišem. Trudim se da ne mirišem previše. Stvarno? Da, sednem onako. Ne, to se zove profesionalnost. Moraš da radiš, pa moraš. Da li ja nekoga mirišem ili ne mirišem, to je što je. A jel se desilo da nekog ne mirišeš, pa kad je došao da gostuje, ti se predomislila? Pa i ni. Nije? Nije. Moj me miris nikad ne vara. Da, da, da. Dobar je miris. Moj me insekt nikad ne vara. Insekt ne vara, da. Dobro. A kaži ti meni, kako bi ti opisala vaš tim? Naš tim kao fantastičan tim, divan tim. Trio fantastiko. Trio fantastiko, jeste. Stvarno jesmo. Mi smo i drugari, i saradnici, i prijatelji, i kolege i stvarno zato tako dobro i funkcioniš. Bravo. Ovaj Mašo, šta ti kažeš? Ja se sve slažem sa Milicom. Stvarno smo divan tim. Dobro. Znači nas troje, to je... A ko je dao ideju da se zovete Divan Show? Pa Ivan, The Ivan Show. A ja sam mislila divan kao divan, znaš to? To, može divan ima nešto. Dobro, to će sa njim da pričam posle u Seka Show. Ste vi primetili koliko imamo ovde show? A ovo svako ima svoj show. Mislim, u jednom show 15 formata. Nego, vas dve ste mi rekle svoje mišljenje, a ja jedva čekam da čujem Ivana. Pa nadamo se da će... Možda je vreme za Seka Show, šta kažete vas? Već! Pa izvini Rašo, ova pita će da bude vrlo gotova. Vrlo brzo misliš? Pa kako je Maša krenula da struže ove jabuke? Ivan i ja smo se dogovorili da on gostuje kod mene. Ja kod njega. Eto. Tako da jedva čekam da ga ugostim. Ček. Dakle, drugi muškarac će ti biti gost. Rašo, danas nisi pozvan. Ivan je tu, po Bogu. Gost nam je čovek. Baš me briga, ti si i dalje lepa. Jesi čula? Hvala ti, Raša. E, iako neću biti gost, ti si danas najlepša na svetu. Znam sam, ne znam. Svetlana, najlepša si. Nikad lepša nisi bila. Stvarno? Jeste. Istina. Da znaš. Znaš da ti dajem predlog? Daj mi predlog. Da ti tvoje gošći, kao ja što ću mojoj, jednu koricu ovako namažiš. Namažiš, namažiš. Jer nismo dugo spremale, baš nismo dugo. Nego ja čekam Maša da... Pa ja se ovde borim snažno. Pazi, ovo je sad za mene izazov. Ja imam segment Mašin izazov gdje ja izazivam druge. Međutim, danas ste vi izazvali mene i to pošteno. Boga mi, vidim ja da je to pošteno. Samo da ti objasnim kako mogu te jabuke da se izrenduje, da se ne maltretiraju. Ajde, ajde. Da se ne maltretiraju. Da, malo, samo ćemo ovako. Eto.
Pa to ima čak i ceo mehanizam. Ceo. Dakle, samo onako što duže puštaš, dobro, mora malo snage, Mašo. Dakle, ti radiš izazove u Divan Show, tako je, Mašin izazov. Tako je. Ona je već razvora. Naprimjer, eto, u kojim slučajem budem vam ja gost i čime bi ti mene izazvala? Pa, pazi, vidim da ti kuhinja ide dobro, vidim da ti teretana ide odlično. Tako da mislim da ne bi bio ni sport, ni kuvanje, već neka umetnost. Ili neka... Zanimljivo. Da, da. Samo da ti kažem nešto. Jedva čekam da se to desi. Ali. Dobro. Ali, umetnost. A šta od umetnosti? Misliš nešto da naslikam ili nešto da odigram ili da odsviram? Da odsviraš, naslikaš ili možda opet da odemo neka streljana, jahanje, skijanje na vodi sve, ili čak padobran, skakanje iz padobrana. Ništa, mi smo ovako, se dogovorili. Dame. Jesmo. Za početak rekla bih da se vi lepo snalazite. Čula sam vaše mišljenje o Divan Show. A konačno je vreme da ugostimo vašeg šefa. Ivana, izvoli Ivane kod mene. Ivane, jesi ovaj... Dobar dan, mogao nekad da zamisliš da ćeš da ću ja da te intervjuišem? Ne, jako sam uzbuđen zbog toga, ti kažem, baš mi je lepo. Ja. Kod nas sve naopako, još nisam dočekao da tebe intervjuiš. Malo smo zamenili uloge, ali nema veze, vrlo brzo ćemo doći kod tebe. Može. Dobro, prvo mi kaže kako ti je kod nas ovdje. Pa čim sam već drugi put kod vas, lepo mi je. Da. Zanimljivo i sve dok ja ne moram da kuvam, super, ali na ovu ekipu sam jako ponosan. Evo, zaista kad sam radio ovu emisiju, tačnije kad sam ju osmišljavao, ja sam birao da one budu deo ove emisije. Njih si već zamislio? Da, onda sam to predložio. Lepo. Aminovali su, ako već italijanski show program imaju po jednu atraktivnu curu, zašto je ne bi ponudio dve? Točno, a što ne bimo i tri? Pa, mi idemo bahato. Za početak da dođeš kao gost, pa ćemo posle. Da, kao što vidiš, ovdje ima još jedna žena koja pokušava se bavi voditeljstvom, nekad joj ne daju, jer Raša pokušava da bude u svakoj emisiji gost. Ivane, kaži ti nama nešto više o tom formatu. Vrlo je zanimljiv naziv. Ja sam, može se čitati na više načina, odmah da kažem. I treba. Kao D-Ivan, kao Divan i kao Divan. Jeste. I to jeste bila poenta da bude sve i sve to što vrlo si navela. Vrlo kreativno. I ono, čak i nekom da se ne sviđa show, ne može da kaže da je loš, nego mora da kaže da je divan. A priznaj mi, da li si to se zove Ivan Show? Ne. Stvarno? To bi bilo previše onako narcisoidno. Ovako mi je baš fora. Da. Dobro. A ideja mi je bila, to si mi pitala, vodim Puls Srbije svakog radnog dana, to ide od ponedjeljka do petka. To imam znam. Tih nekih 45 minuta i onda šta ćemo pre tu da pričamo, imam i priloge. Toliko toga u 45 minuta i kažem, nema ovdje vremena, ajmo nešto novo da osmislimo van Dobro. Pulsa. Dobro, ja iskreno nisam znala unapred, dakle nisam vidjela najavu tvoju, ali šta je dobro, što sam vidjela i na TikToku i na Instagramu, jeste. Iskaču klipić, dakle to se šeruje, kako se to kaže popularno, viralno. Viralno je. Da. I onda to ljudi šalju jedni drugima i čim sam to pogledala nekoliko, dopalo mi se stvarno. I rekla bih da je malo tabloidno, što je skroz u redu. To je ono što ljudi vole. Pa tačno, ljudi ne vole da slušaju kako ja imam predivan brak i predivan život i predivno je sve i sve je predivno i to je to. Pa, samo da bi... nešto što... pa i da dođeš to da pričaš, mislim da bi nervirala gledalce. Zato da. Što koji procenat ljudi zapravo ne u Srbiji, nego generalno ima zaista i predivan brak i da im baš ništa ne fali, onda će kaže jeste, pa baš ona naša. Pa nema to da baš ništa ne fali, ali te neke nesuglasice su, mislim, svakodnevnica. Bitno je da smo mi srećni, generalno. Jeste. Sada, mi znamo kako show izgleda, vidimo da ti svoj posao radiš jako lepo. Hvala ti. Ali nemamo često priliku da čujemo šta je ono što bi ti možda promenio, dodao, oduzeo u nekom smislu, jeste da si na početku, ali šta u svom poslu voliš, a šta ne voliš? Da li bi možda voleo da radiš još neki drugi format? Da li te nešto... Da upoznamo malo Ivana Gajića bolje, da kažem. Što se tiče emisije Divan Show, tu ništa ne bih menio, jer evo koliko postavimo, 2-3 meseca. Kako si zamislio, tako je. Ovo je za sad sve ono kako smo zamislili, kako smo isplanirali, to ide tim nekim tokom. I zadovoljan sam. Ja sam i preogradio ovu dnevnu emisiju, to otprilike znaš kako moraš da funkcionišeš. I po tim okvirima nisam mogao nikako da ideš da vrdaš levo ili desno. A ovde ono, imam slobodu da improvizujem, imamo opuštenije i mojeg stručnjaka, imamo i astro i taro tumače, imamo i sve baš onako kao jedna lepa srpska salata, svega ima, svih sastojaka. Dobro, a inače si... dolazim iz sveta medicine. Ne znam stvarno, da znaš šta. Sam radio u urgentnom centru, medicinski radnik sam. Moli? Ne znam. Da, 4 godine bio abdominalna hirurgija, posle toga godinu dana ortopedija. Jao! I paralelno 2,5 godine radio u
novinarstvu, u print medijima i u urgentnom centru. Jao! I to volim. Čekaj da te pitam. Tako da, ako mi propadne emisija, naučim nemački, odo. Ode ti. A da ti kažem da naučiš nemački, sad moš tako brzo, imaju ti online časovi, sjajni. Tri puta kreto i odustaju. Stvarno? Nikako mi ne ide nemački. Ne ide ti, da. Jedino ako im znaš nekoga, znam da znaš, da mi preporučiš. Da, znam. Imam drugaricu koja je sjajna i dobar edukator. Prati. Ja iskreno nisam, meni se nemački ne dopada baš nešto preterano, ali sam morala da naučim zbog mog tog putovanja i zbog toga što sam ja na relaciji Austrija-Srbija već dugi niz godina i morala sam prosto to da naučim. I negdje je bilo i prirodno u više zemalja gde se govori nemački jezik, ja radim i tekako često. Ono, Austrija, Nemačka, Švajcarska. Da. Tako da, eto, malo pomalo, malo sam kod nje malo na Instagramu, iako nisam verovala da može na Instagramu da se nauči nemački jezik. Ali ne ako zna. Neko to dobro ima, imaš besplatno. Oho. Da. Eto, mene posle emisije već tamo. Prati. Ima volje, ima i načina. I vrlo jednostavno možeš da pročitaš kako se, tačnije pročitaš, pa onda imaš sljedeći video kako se to izgovara, pa šta to znači. Seko, sve ono što je moglo na pamet da se nauči, pošto sam išao, ja naučio, ali sad ti to sastavi u rečenicu, pa neće baš. To je teže malo. Često sam u Beču, ali mislim problem, po znacima navoda, družim se sa našim ljudima. Pa isto, pa ja sam ne pričam sa njima nemački, prosto. Ja nisam pričala sa švabama, ja sam pričala sve sa našim ljudima, to jeste problem. Ali ako me vidiš u Nemačkoj, da koristiš jezik i da ga slušaš, to je jako važno da bi se naučio. Ali ako me vidiš u Nemačkoj, da znaš da mi je više muka novinarstva, da mi je propala emisija i to će biti posljednji trze i odaje tamo. Nema toga ništa. Ako krene da ti propadne emisija, zovi mene da zajedno vadimo to. Pa ti dođi da mi prvo to ono dignemo da gori share, kako već kažu. Tako je, dobro, obećavam da će da gori share. Izvini, moram primetiti, Milica je stala. Što si stala? Jesi ti završila? Pa ima jedno 15 minuta. Jo, bravo! Milica je stavila pitu u rernu, rešo? Evo i Maša stavila pitu u rernu. Kakve domaćice. I ti i Maša se stavili. Kakve domaćice ima, reći. Da. Ivan ne može ništa da vidi još uvek, da bi posle mogao da degustira, ali svakako da ne vidi. Mislim, jelo je već u rerni. Tako da, šta misliš, koja će od njih dve biti snalažljivija ovdje kod nas? Joj, ne znam. Ne znam. Nikad nisam probao njihovu hranu, zato i sedim ovdje u studiju. Da sam probao, vjerojatno bi bio u onom mom urgentnom ili tako nešto. Ne znam kakvi su u kuhinji, možda im se i posreći. Ko će znati, ali eto, žrtvovaću se zarad našeg divnog šoa i probat ću. Da, a kaži mi, kad si radio u urgentnom, ti tada nisi bio TV lice, nego samo novinar? Samo novinar. Aha, sad te gostovao kao sve vreme. Da li su te ljudi prepoznavali, ali nisi tada? Ne, nisam. Da, sad bi to bio šoa. Jel, bile su fenomenalni momenti, radim u urgentnom i tako, mislim, preko vezice, kao te neke javne ličnosti pozove nekog doktora, šta već, i dođu uveče, ne znam, bude ispiranje želuca, budu te razne situacije, a ne znam da radim. Ali ja onako u belo sve obučen, imam ludilo priču ispred sebe koju ne mogu da iskoristim. Ti si sam sebi bio doušnik? Pa nisam mogao to da iskoristim za novine. Da, ti nisi mogao, to ipak bio posao. Pa nije ljudski. Mogao sam da dam kolegi ili neke druge stvari. Da, ali opet, pa to je isto kao da si onda i ti napisao. Pa da, ali ne bi. To sam razvajao, ali toliko je bilo neobjavljenih tih priče. Pa bravo, to je ipak lepa osobina, bravo. Da, dobro. Nego da vidimo njih dve, one su opisale vaš tim kao Trio Fantastico. Jesmo Trio Fantastico, zaista. I to sam ih birao, upravo znamo se, družimo se van emisije, van kamera, van posla. I tačno mislim da sam ubao ono gde svako od njih može da izdominira. Maša je više, voli tako malo da maltretira javne ličnosti. Dobro, šta Maša tačno radi? Pa maltretira javne ličnosti, ima svoj segment emisije koji se zove Mašin izazov. Pa Seko, dođi da vidiš. Kako se zove Mašin? Mašin izazov. Dobro, jer si vidjela taj stav, Seko, dođi da vidiš. Da. Pa tako, ima taj umili osmeh, tako je fina pahuljica. Otprilike proučava čega se plaše ili, ajde da budem blaži, šta možda nekim javnim ličnostima nije baš prijatno ili u čemu se ne snalaze najbolje. I onda ih stavlja na te neke slatke. Ja, aviona, mene je morala staviš u avion. Veruj mi da joj ne bi bio problem. Pazi, Raši sam običala padobran. Meni je odmah našta izazov. Koji? Da skačem iz aviona s padobranom. Nemoj, ljubim te. Neću, rekao sam... Da li smo petu sezonu? Rekao sam, samo može s njom. Sve koje tebe vidim sa malim tigrićima, da se družiš do 6 mjeseci, vidi. Ja to obožavam. Ona to voli. Onda moramo... Onda ne, može. Reći ću ti ja. Može. Reći ću ti ja. Šta ćeš ti da kažeš? Izazov. Šta ćeš ti da kažeš? Ko je tebe pitao šta? Ništa, ja s tobom pričam. Znaš koji je njen najveći strah? Kaži. Da joj ne uspe jelo. Ja, vidi kako kolega podržava, vodri. Neće da... Ali Maš... Ne, moj strah je, mislim, ja to uvek pričam.
preduboka voda. U stvari, na brodu na predubokoj vodi, ono okean, ali nisam nikad bila. Pa je vjerojatno i neće. I avion, mislim, turbulencija. Ali zanimljivo je da se aviona nisam plašila dok nisam postala mama. Mislim, ceo život putujem. Dobro, možda odgovornost. Kad sam postala mama, meni je samo u glavi ako se nešto desi, šta će biti s mojim decom. Mm-hmm. I to je taj strah koji svaka majka verovatno ima. Pa verovatno. Ali ja sam jedna tvrda Bosanka, neće mene baš tako lako. Nemam ja puno straha. Verujem i Maša ima doušice da istraži. Mislim, dobro, plaši se zmije. Mislim. I to smo imali. Imali smo. Nikako, čula sam to. Ja to čak nisam hteo ni da gledam. Čula sam. Najavio, Seko, bolje ne pričaj, rekao sam ti, nemoj. Dobro, Milica? Milica je prava opasnica. Ona na Espresso portalu objavljuje svoje kolumne gdje se bavi raznim društvenim pojavama. Ali čitala! Ne, da. I ima i društvene pojave, ali onako koje su usko vezane za estradu. Neko je inspiriše, neko je onako da super ideju, šlagvort, neka pojava, nešto što se desilo i onda se bavi time, to istražuje, onda dođe sa tim u emisiju, onda sa gostima koji su prisutni to komentarišemo, imamo ankete na portalu gdje, da kažemo, običan svet posetioci glasaju da li su za, protiv, da li nešto podržavaju, ovo ne. Ovo mi se sviđa više odmah u nastavku, ti kažem, još znam da ovo plaši, ali ovo mi se sviđa. Plašućka, plašućka. A sad ću da ti kažem još nešto čime se ona bavi. Da. Humanitarnim radom, što ja jako poštujem. Jest. Nas dve smo se upoznali, čini mi se, neki part je bio Hello, nešto je bilo, da, tako? Da, da. I ostavila je na mene jedan divan utisak, zato što jesi me intervjuisala, jesi? Pa uzimali smo izjavu da, svi. Da. I ona je tako bila nekako ljubazna i puna ljubavi dok je sa onom razgovarala i ja sam nju zapamtila. Mm-hmm. I onda mi je pisala na Instagramu i svaki put kad je pisala, ona je u stvari molila da ja nešto humanitarno za neko bolesno dete objavim. I sad kad je došla, kaže, izvini, ja sam ona smaračica. Ja kažem, nisi ti smaračica uopšte, da su svi smarači na taj način kao što si ti, ovaj svet bi bio mnogo lepši. Tako je, Milica je divna. Tako da, Milica nije samo novinar i nije samo kod tebe i na Espresso portalu. Naravno, ona sve to objavlja na Espresso portalu. Da, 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 da. Ali Milica i tekako stvarno pomaže ljudima koji su bolesni i kojima je na neki način pomoć treba. Tako. Tako da danas je sjajno ovo što ste svo troje došli, zato što ako osvojite dnevnu nagradu, a ja sam sigurno da hoćete, to ide u naš humanitarni fond i onda mi pomažemo ljudima kojima je to neophodno. Svaku sezonu nađemo ili neko bolesno dete ili negde odemo, tako da odlučimo se da taj novac završi u ruke onih kojima je to potrebno. Ivane, pošto je naša glavna tema Divan show. Jeste. Pošto pita još malo, samo što nije gotova, jel? Mm-hmm. Da li postoji za kraj neka možda anegdota koju ste vas doživjeli ili... Nama se Maša javlja preko package, zapravo priloga. Ona to snima unaprijed zato što često to zna da bude vrlo zahtevno pa mora da se montira. Dobro. Dok Milica dolazi, ono tako reći, na gotovo. Kad sam je već opustio goste i onda se nekad dogovorimo da se malo igramo dobrog i lošeg policajca. Pa onda ja ako nekad hoću, na primjer, ja sam te zvao, ti si došla u emisiju, ali da si ti ne bi naljutila na mene i onda Milica kaže, pitaj ti ovo, pa ću ja onda kao tu da budem. Bolje na mene da se ljutiš. Da. Pa dobro, pametna si. Jel mora da ostaneš, znaš, moraš do kraja emisije da ostaneš, tačno. Ako te ja nisam pitao. To ti je vrlo slično kao kod, recimo, mom poslu. Ja nikada nešto što je ružno i negativno neću izgovoriti ili nekog odbiti, to ću raditi moj menadžer. Kom sam ja to rekla. Pa hvala Bogu. Mislim, to svi znamo. Mislim, nije to ništa. To je jednostavno taktika u poslu. Naravno. Da kažemo. I to radimo ovdje i Raša i ja. Mm-hmm. Znaš? Ko bude dobar, ko loše? Pa ja budem ta loša, ako baš mora da se kaže da nije dobro, jer Raša je ipak profi, on je ipak kuvar ovdje, to ne smemo da zanemarimo. Ja i ne smem baš da ocenjujem kako bi trebalo. Meni lakše majke snajke, oproste, mene više vole. Da. Ja sam žena, ja sam sa njima malo prisnije, drugačije, pa meni više pre oproste. A Raši, kad ih Raša kudi, veri mi, zaboli ih. Pa dobro, onda se lepo podelili. Pa bolje ja, pa da. Što se tiče tih anegdota, nema konkretnih klasičnih. Ono što je meni uvek smešno, imam troje gosti u emisiji. Mm-hmm. I, naprimjer, ti si mi pala na pamet, ja te zovem, ti si potvrdila, onda sad kreću tantalove muke, nevezano tebe. Googlati, pala mi na pamet osoba B, googlati da li su te u dobrim odnosima, da li je bilo, zato što mi se dešavalo. Ti nije loše da pitaš? Pa ne, zato što ja tek trebam da zovem tu drugu osobu, a ne mogu non-stop da te zivkam i da te pitam jel si dobro sa ovim, sa onim, zato što ljudi možda rade i imaju obaveze, šta već. Pa dobro, jel ti nije lakše da ti ja kažem s kim možda nisam dobro i da to ne zoveš, a da sve drugi zoveš? Pa neće, poznaš koliko njih ne žele da priznaju s kim nisu dobri. Što?
Pa, dešavalo mi se u Pulsu. Googlam, dve osobe su u super odnosima, čak nisu... Ok, su im zanimanje, nisu onako da kažeš problematiče, da. Pa da budu skandaloze. Googlam, vidim slike, slavili čak rođendan, zajedno sve to. Dolaze, ona i tamo lobi. I dve ne pričaju, neće ili ona ili ja u emisiju. Pa ne znaš ti što se desilo među vremenu. Ili ona ili ja. I onda što da radim, onda je ušla jedna, pa kao ta jedna je morala hitno da ode, a ova druga je šatro kasnila, pa je ušla. Da ti kažem nešto, ja mislim, kakva sam kao osoba u tim situacijama, ja bi, verujem, istog momenta sve zaboravila i nastavila dalje. E, da su mi svi pomirila kao ti. Bi se ja za čas i ti bi imao najbolju emisiju. Da su mi svi kao ti, da bi mi kraj bio. Da. Ali imaju problem. A i to je teško. Mm. I to je teško da ti spojiš. Jel ti ideš jednom nedeljno? Jednom. Divan, da. Da, divan. Znači, divan show ide jednom nedeljno. Znači, puta četiri nedelje, po tri gosta, pa boga mi, moraš ti dosta tu da ishendluješ. Ali Seko plus Puls Srbije svaki dan. Znači, to je dva gosta od ponedeljka do pet, po dva gosta plus subota. I to upa, tu tek moram da kemlujem. Dva ili tri gosta. Znači, to znači je jedno... nedeljno ih imam 13. Tebi nije nešto dođeš ovdje kod nas, budeš gost svaki dan. Pa još ako biste me malo plaćali, pa vidi možda. Vidi Rašu, a ja? Pa ti kuvaš, ja ti si kuvaš. Ja sam gost svaki dan. Vidiš da ćutim, a neću da kažem. Ja sam ljut. Dame, kako napredu vaše pite? Pa, ja mislim još malo mašina gotovo. Pita će gotova biti za nekih 3-4 minuta, a vamo pita je gotova. Gotova, da, vadi ja pitu. Mislim da je gotovo. Dobro. Samo da uzmem krpu neku. Dame, vi polako vadite pite. Ivane, ti nemoj da viriš, jer one sad serviraju i ti ne smeš da vidiš koju je pitu koja od njih dobro. Je spremila. Jer kasnije moraš da pogađaš. Dogovoreno. Dobro, dakle, dame polako ulaze Rašu u serviranje. Ulaze. Šta kažeš, kako se snaša njih dve? Pa, ja se osjećam zapostavljeno tačno. Malo. Ja sam navikao da sam jedini muškarac ovde, a Ivan je skroz... A to samo danas, Rašo. A to samo danas, Rašo. Moramo da promovišemo nešto što je lepo. Samo. A ja ću gostovati kod njega. Aha, dobro. Dobro, s obzirom da strašno volim divan show, oprostit ću ti Seko, ali da ti bit ćeš gost, jel tako, skoro? Onda može. Da? Da. E, dobro. Inače, vas dve ste super snašli, Mašo. Baci kosku, hvala, bre. Dobro, ajde, samo pre nego što servirate vi svi, da kažemo Ivane još jednom, kojim danima se emiteš, u koliko sati, reprize, sve nam kaži. Ona premijera ide subotom u 3 popodne, kad ljudi završe ručkić, pa treba da se svari hrana i to je, oni sede i gledaju. I repriza je nedeljom od 9:30 uveče. Dobro. Čuli se, dakle, kada možete gledati Divan Show. Posle toga, pretpostavljam, na YouTube-u Kurira? Naravno, već od ponedeljka na YouTube-u. Divan Show i... Dobro, sjajno. Ivane, ja sam uživala u razgovoru sa tobom. Takođe, bilo mi zadovoljstvo. Njih dve će sada da serviraju, što znači da ti ne smeš da gledaš. Dobro. Ulazimo u serviranje, tebi hvala. I vidimo se vrlo brzo na degustaciji. Vidimo se. Dakle, Milice serviramo na... 7 ovako. Dobro. Iseći ćemo mi u pitu i nama treba po jedno parče na svaki tanjer. Aha, mi smo napravile više. Pa jesmo, puno pa, što napravile. Pa dobro, neka smo. Ajde. Dobro, kako si ti, Milice, zadovoljna? Hvala, Raša. Prezadovoljna sam. Bravo. Stano, oduševljena sam daska. Prvi put. Znači da je do... miriše fantastično. I mi smo, nećeš sa tim nožem. Nemam drugi. Mi smo oduševljeni sa vama. Divna ste ekipa. Aha. I baš se radujem da taj divan show i postoji i da ćemo ga gledati. Drago. Evo, ovako ti treba. Može, okej. Evo ga. Sad ću ja to da seckam. Mi ovdje serviramo polako. Donesi tanjire, slobodno. Mašo, kako ste zadovoljna sa ovom pitom što si napravila? Ja sam toliko ponosna što smo zajedno napravili ovu pitu. Ne mogu da sad budem da kažem da sam samo ja. Sviđa mi se jako boja. I baš me zanima kako će se drugima svapasti, da li će im se svideti. Mislim da ima potencijal. Ubrzo ćemo i to da saznamo. Raša će nas jedna, dva, tri, četiri, pet. E, ja mislim da smo ti ja opravdali naziv naš, Maša i Raša. Mislim, to je prava priča. Od samog početka, a sada ćemo vidjeti po ocenama da li je to. Ali čak i da ocene nisu dobre, nama je bilo lepo. Slušaj, misliš da će smeti neko da da nešto? Vi ćete sigurno dobiti dobre ocene, zato što su naše majke i snajke sjajne ženice koje shvataju da je ovo humanitarna nedelja i nama je ovdje svima cilj da mi što bolje ocenimo, prokomentarišemo i na kraju krajeva da i Ivan pogodi jelo da bismo osvojili tu nagradu. Ovo sam sam probala još nikad u životu.
Ovo je mnogo bolje izgledalo na Instagramu. Veruj mi da je mnogo bolje izgledalo. A pa da. Kaže, ali to. Je li ovo šećer u prahu? Gde nema šećer u prahu? Ne, nema šećer, ima vanilin. Ima šećer u prahu. Ima ga u našoj kuhinji. Nekako je jedna majka umjesto soli stavila šećer u prahu. Nije majka bila s majka. Ja sam. Ne, ono isto bilo kod majke, nisam bila tu. Dobro, sad moram na svaki katastrofa. Ja kažem, reko, ovo me naučio Raša, kaže ona, svaka čast normalnom čovjeka, ne, ja gledam na TikToku kako stavljaju preko viljuške. Jel stvarno to radiš? TikTok koristiš. Pored Rašine kuhinje ti gledaš... Ne liči ni na šta, ni na šta. Ti gledaš kuvanje... Više nikad u životu. Nikad. Neće Rašo nikad, neće nikad. Rašo. Nikad. Eto. Fantastično. Mi smo servirali, a vi? Serviram. Ovo je viljuška. E pa dobro. Mi smo i viljušku tamo serviram. Tamo da serviram, 2, 4, 6, to je to. Vi kako ti lepo gleda. Još imaš kuglu sladolede od vanile milina. Da, to bi bilo super. Kaže Šar planina. Šar planina, otprilike. Ja sam to želala baš da... Dobro je. A šta si? Ček. Pa stavila je viljušku. Ali nemam dovoljno, pa sam onda skapirala da nema ništa. Aha, da nema ništa. Ali to sam ja želala, ovako sam želala. E, ali najbolje ti to da uradiš sa ovaj... Šećerom u prahu. Ovako ti treba mnogo cimitnije što je jak. Evo ti, da. Hoćete da vidite kako bi ja to, jel da? Da. Pokaži nam. Evo, šećer. Daj mi viljušku. Ajde, molim te, baš me zanima. Uvijek ide viljuška na kontra stranu. Ništa nije bilo dobro. Ništa nije bilo tako na TikToku, da. Jel vidi ovako, mislim, šta ćeš dobiti? Dobit ćeš ovo. Ali ona je držala ovako. Ja sam ovako. Nema držanja. Ne. Ne, držiš, staviš ovako. Dobro. Gle, sad nas dve. Najbolje je sa kakaom, da. Najbolje je da se radi sa kakaom, ali ajmo ovako. A ostane cijela viljuška. Cijela, da. Pa tako nam kaži. Liči, ali nije to zato što nije ovaj sa sitom. E, ali lakše nam je što i tebi nije ispala. Ne, evo sad ću da ispadne. E, neće. Da vam ispadne, sad ću više. E, sad, pa i sad. E, lepše se osjećam u majicu. Evo, ajde vidimo. Šestom. Milica, da ostavimo ovo za uspomenu kako jedan kuvar nije uspeo. Tako je, prvo sam slikam. Udri sad, udri se ko, udri. E, može i ovo, Milica. Daj mi jedan taj plavi tanjer, molim te. Evo, sad ni tanjer ne valja. Ne, običan, prazan. Sad nije bio dobar tanjer. Sad ti ne valja ni tanjer naš. Ne valja ni vaš tanjer. Aha. Sad ću ti kažem zašto ne valja. Svetao je tanjer. Znam, šalim se, evo ti tvoje parče. Izvolite. Ajde sad da vidimo. Parče. E, ajde tu ću da vidite. Stani. Jo, Milice, da naučimo nešto. Daj. Daj mi viljušku. Evo. Ajde nešto vidimo. Ćeš novu viljušku možda? No, neću. Spustimo malo i ajmo. Ostaje vidu stvarno. Jao. Još, bit će lepše. Još. Jače. Je mogu ja da podignem, molim te? Ne, možeš da podigneš, ajde. Ček, još malo. Napred, da se vidi da je viljuška. To. Dobro. Izvolite. Bravo! Pa pogledajte ovo. Jao, majke, vidite. Pa ne vidimo. A sad moram to da uradim i na drugom tanjiru. Sorry, ne moram, otkud on zna na kom sam ja tanjiru sigrao. Dobro, servirali smo oba jela. Što znači da je vreme za degustaciju. Čako je. Vreme je da probamo i da vidimo da li je pita divna kao i divan šou. Maša i Raša, pa lepo. Mala Maša, lepa pita, slatka. I veliki Raša. Veliki Raša. Maša, lepa Raša. Ja volim takve ljude, nasmejane, ko nju, puna sebe, puna energije. Prelepa je pita i bravo. Ovo ti je dakle bolje, jel si to rekao? Bogatije. I koja od njih dve spremila? A mogu da mi namignu? To je jelo. Prijatno Rašo, prijatno majke. Vreme je da probamo i da vidimo da li je pita divna kao i divan šou. Boga mi, krcka. Jel se kaže krcka ili hrska? Pa. To nikad ne znam. Pravilno je hleb hrska.
Pita hrska. A što si ti rekao krcka onda? Pa ja kažem kleb. Kleb? Kleb, da. Bobo. Ti znaš da ja mogu kako hoću, sve će to da mi se oprosti. Tačno. Mutav čovjek, šta će? Ma nemoj. Ma nemoj. Ne smo, znaš kako ona mene pogleda i ja znam da je gotovo. Dosta. Takav vam muškarac treba, a ne šef da ga zovete. Jasno. Ivane, jel čuješ ti sad ovo? Dobro, hvala. Idemo kod Maše. Mi imamo saradnike, ne šefove. Dobrodošli ste. Hvala. A Mašo, što je tvoja izdašna pita. Kako lepo izgleda, ali tako, Raša? Vidi kako se to razlistalo sve. Kako si dobila ovo? To je sve bila sreća. Sreća? Aha. Reku, možda imaš neku foru pa da nam odaš. Nije igra slučaja. Dobro. Vruće. Malo smo i duže držali u areni, pa je vruće. Dobro. Sjajno. Probali smo oba jela i vreme je da čujemo šta majke i snajke misle o ovoj piti sa jabukama. Snajke, kako se snašla Maša, odnosno Maša i Raša, kako ste se snašli u kuhinji? Marija. Maša je toliko slatka i sva je pahuljasta i nežna i ova pita je preslatka, odlična. Hvala vam puno. Nives. Sve pohvale za nju. Mlada devojka koja se odlično snašla i odličan ste tim. Nestašni. Odličan tim. Hvala ti, Nives. Interesantni, sve pohvale. A, to da. Hvala. Tanja? Maša i Raša, pa lepo. Mala Raša, mala Maša, lepa pita, slatka. I veliki Raša. Lepa, i veliki Raša. Raša. Maša, lepa Raša. Da ti lepa kažem, mala Maša lepa i veliki Raša. Dobro, hvala. Aleksandra? Mislim da ste se dobro snašli, lijepo ste se snašli. Šalim se, Maša se zaista divno snašla. Ja često pravim pitu sa jabukama i ova je zaista slična mojoj. Ja samo moram da vam kažem da je meni prvi put da pravim u životu pitu. Svaka čast. Odlično. Bravo. Super. Sočno, slatko. Priča, Raša, priča. Prvi put pa uspela, pa ne može biti ponosnije. Aha. Tako je, Seko, hvala. I treba. Pa dobro, ja sam hteo da je pohvalim. I ponosna i da se pohvali. Zadovoljna, Maša. E, ja sam stvarno zadovoljna, probala sam, neočekivano je bilo za mene. Ali stvarno, ne bih uspjela bez Raše. Sad kad dođeš kuće, možeš da napraviš? Sada me čeka kod kuće, znači baki, deki, mami, dečku. Svima moram da napravim, da se dokažem da je to zapravo uspjelo. Dobro. Bravo, Mašo, bila si sjajna. A vreme je da čujemo šta majke misle o piti koju je spremila Milica. Da čujemo kako se snašla Milica. Ljubika? Ovako, Milice, mislim da je tvoja mama dobila odmenu. Ne zamenu, nego odmenu. Opa. I gledaj da prvi put kad ti se ukaže prilika, napravi pitu u tajnosti i samo je onako šokiraj. Šokiraj. Pa ja volim da šokiram, tako da ću i ovog puta šokirati. Ali ovo će biti pozitivan šok. Tako je. Bravo, Ljubinka, hvala. Dragana? S obzirom da je prvi put odlično, može se udati, spremno je. O, hvala. Hvala. Slavice? Ja volim takve ljude, nasmejane, konju, puna sebe, puna energije, prelepa je pita i bravo. Hvala. Hvala. Vera? Milica, to je za mene, vidi se, jedna svestrana mlada dama, lijepa žena koja je sigurna u sebe i ja vjerujem čega god se dotakne da je tu samo uspjeh za garantovan. Milica je opasnica, ja da vidi vam kažem. Ali pozitivno smislu, naravno. Normalno. Hvala. Dobro, Milica, ti si dobila baš divne komentare. Predivne. Kao mama, da se četiri mame imam to, sad. To, i to one ne hvale. A mi smo hvala sve mame. One su se, to su naše majke, one su se tako i postavile tako prema tebi, što je jako lepo. Hvala. Hvala vam. Jesi ti zadovoljna kako ti je ovisala? Stvarno sam prezadovoljna. Bravo. Jako mi se sviđa, probala sam, pojela sam cijelo parče, znači sve kako treba. Ti bilo prijatno kod nas? Prijatno, preprijatno i žela bih da dođem ponovo. Samo me pozovite i ja ću dolaziti. E, uvijek si dobro došla, Milica, hvala, da znaš. Hvala ti. I ti i ceo vaš tim, naravno. Dobro, to su bili komentari majki i snajki. Vreme je da nam se Ivan vrati, da vidimo kako će se on pokazati. Ivane, prijatno. Pazi da se ne zezne da ne uzmeš viljušku dekoraciju.
Aha, evo, to mi je jedina razlika ovde. Pa, ovo je lepo izgledu, ispalo. Na izgledu, da, ali da znaš da je ovo servirao Raša, upravo da ti ne bi mogao da pretpostaviš ko je šta spremao. Ko je ovo? Sve. Oba jela je servirao Raša. Ne, ne, nego mislim, ako je on servirao jedno, znači da je bio... Ne, oba. Oba jela je. Mislim, jedno i drugo, to sam sigurao, ovo je bila pokazna vežba. Pravila, ti znaš. Dobro. A ili si Rašu seko ili su oni sekli? Dinko je mi više volio, koji je htjela da me nahrani više. Ja sam sve seko. Tvoj posao je samo da pogodiš. Ti si sve sekao. Ne, nisam se lepo izrazio. Ja sam sve sekao kod jedne tu snajke. A kod druge sam ja sekla, Ivane. A kod druge je seka, jeste. Ivane, jako bi bilo dobro da pogodiš, jer u tom slučaju ova dnevna nagrada ide u naš humanitarni fond. Dobro. Meni je ovo lepo. Zašto mi je jedina razlika? Šta ti razlika? Ovdje čini mi se da ima više ovih jabuka. Ja volim kad je to tako malo bogatije. Tako je. Ovo mi se više malo sviđa. Ovo je lepše deranžirano. Dobro, i šta misliš, Ivane, koja od njih dve je spremila? Ovo ti je dakle bolje jele, si to rekao? Bogatije. I koja od njih dve je spremila? Ali mogu da mi namignu? To jelo. Ne mogu. Ali vidi kako se smeju. Rekao si da je ovo bolje jelo i šta misliš koja je spremio? Ovo je bogatije, ovo je... Maša? Maša? Maša. Odakle ti, Maša, znaš da si ti to? Znam po dekoraciji. Vi ste imali viljušku. Pogodio si, Maša je u pravu, Ivan je pogodio. Maša je jedva čekala kao prava Maša iz crtača. Divni ste, Ivane, pogodio si, divni ste kao i vaš šou. Hvala puno. Hvala što ste bili deo svega ovoga i što smo zajedno novac donirali u naš humanitarni fond koji će da ode nekome kome je to neophodno. Tako je, bilo nam je zadovoljstvo i hvala što ste nas ugostili. Vidimo se u divnom šou. Vidimo se u divnom šou, a mi vam želimo sreću i uspeh i da budete najgledani. Budite vi najgledani, mi ćemo odmah tu pored vas. Dobro, misliš da ostanemo dogovoreno. Najgledani? Tako je, dogovoreno. Hvala, još jedan aplauz za njih. Ovo je bio divan šou. Ekipa divan šoua. Pre nego što odjavim ovo divno druženje, dajte mi 5 sekundi. Gde ćeš raditi? Sad ću dođem, nešto sam zaboravio. Sad sam se setio. A znam i šta, sad sam se i ja setila. Mislim da si u pravu, jer ove dame su zaista i zaslužile jedan mali znak pažnje od nas. Maša, evo ti izaberi, pošto ti Maša, izaberi. Ajde, ja ću ovo. Ti ćeš to. Hvala, Rašo, hvala, Seko. Nema na čemu. Maša, kao da je znala šta će se meni više svideti. Hvala. Pa zna. Ipak ti. Jes. Bravo, dobro. Bio je ovo još jedan divan show sa ovim divnim ljudima. Gledajte divan show i naravno gledajte i nas. Vidimo se sutra. Vidimo se. Prijetno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš što i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku pijetu. Kuva majka, kuva snajka.